bicikle policiji. Aerodrom je zaista lijep. A ja mogu da hodam i da vučem kofer, što je ujutru bilo misaona imenica. Nadam se da će se srediti do sutra, da ću barem nešto moći da odigam, baš bi bilo šta, bilo bi mnogo žao. I stigla sam razredno, kupila sam pravi bus, veoma je jasno, kao i u svim ostalim gradovima, sem jednog, znate na koji mislim. I zaputila sam se kako selu, gde će me čekati iznenađenje, pošto koli mi je to je pitanje. You need code to enter in that part. And nemam ključ. Onda snala kosa. Ma da, ma jeste. Sad baš našla se tuši. Tada! Aha. Zapravo ne sam. Ovo hostelu je fenomenalno, jer imate bukvalno prostor kao svoju ličnu kuhinju. Možete da jedete, da znači imate i frižider i vernu i suđe. Sve što je potrebno da uradite, da operete kad završite, zaista sjajno i prelepo je stvarno. Evo i pogled, znači top. Prvo, samostalno davanje vakcine. Idemo. Moment posle teškog otvaranja, moment istine. Idemo. Pričamo da volite. Nadujem sebi. Dala sam samo sebi injekciju koju sam dobila iduće. Znači, idem opet neko mjesto. Ok, ne radi se o meni. Evo, sve sam sama otvorila, naravno ručnom metodom, pošto drugačije nije moglo, ne znam.
noche vivía de princesa, jugando en la penumbra, buscando en las estrellas tu boca, tu boca. Marina i ja smo upravo utekle policiji i to ne samo jednim kolima, nego to je bilo možda koliko 5 automobila, Marica, ne znam šta. Da. Prvi put nismo uzeli kartu, pošto nikako nismo mogli da nađemo automat. I prvi put se desilo i to u 12 sati noću. Posle festivala, posle svih radionica danas, mi mrtve. I sad moramo pešačemo kroz pola grada. Walking Dead live. Ali mnogo lepog grada. Da, jeste. I ovo je ovo. Se vidi ovo. Pa, da mi je malo bolja kamera, možda mislim. Nema zinu. Teodora, kako misliš da sam stigla kući kad se snimamo, ne gledamo Google Mapu? Kako da? Da stignemo sa hostela, snimamo se, ne gledamo Google Mapu. Prioriteti. Sreću, zvezde će nas povesti, pošto ima zvezdano nebo. Ja što je lepo. Pokaži pehar. Pehar mi je u torbi, ali pokazat ću ga. Ti što smo izdominirala Teodora, pošto se večeras takmičila. Tako da... I to pod neverovatnim uslovima i tako. Da. Elem, utekli smo i Muri. Kao pravi Srbi. Naravno, mislim, kao dugogodišnje iskustvo. Mogu ti kažem da idemo sad ovde u neki mrak same, da nema nigde nikog. Dobro, jaki smo, imam mač, imam pehar, razumeš, ako treba nekoga da onesvestimo. To je to, ne vidimo se. Dobro. Bye. Bye. Jutarnja atmosfera u sobi. AA. Double A. Pošto smo igrom slučaja oba bile prve na spiskovima, potpuno nepravedno. Ja nisam još to odigrala, tako da ja ti treba da bude prva na spisku. Ali bit ćeš, znači večito prokletstvo i mržnja škole i glupog načina odabira ko će prvi da odgovara kada svi okrenu dnevnik i krenu od A, mislim, to je ono. Arsić i Jantić na usluzi. Da. Čak i ovde, znači. Otpor, ono, suludo. Kao da li je realno da je neko palo na pamet da i ovde ovako primenjuju takve stvari. Još ja kažem, ljudi, ja ne koristim svoje Smećeš se, Ja kažem, ljudi, ja ne koristim svoje prezime i umetničko ime. Kaže, pa nama treba prezime kao zbog redoslova. ali sve jedno, mislim, ona je An. Tako da, isto mu dođe. Ja sam prezime na Z, to jest umetničko ime na Z. Pa da, kao Zejna, kao... Eto rešenja. Sljedeći put kad putaš dolazim ovdje, lepo kažeš Zejna i... Zejna Marina. Zejna Marina.
prošle radionice, ja sam se jedva nakanila da krenem u obavezni shopping po hlebi još nešto. Tradicionalni sibirski hod. Mali, kakav je lep.
maha da pogodite vremensku prognozu u toplom vremenu, ali vi znate da će padati pljusak. Pošto se, jel te, razumete u to? Imate kišobran, imate džempere, tako da pustite frizuru, više nije vruće. Evo, tu ću da isečem. Ma baš ne vidim, mislim. Evo ovako, da ukrstimo čaš. Ajde, mogu ja s te strane. Pa ne, pa ja držim mobilni. Razumiješ, jedino ako ti... Daj ovako. Ne. Da ukrstimo ruke. Aha. Eko. Vino pijemo... Vino pije Kraljeviću Arsić i Antić. Vino pije nazdravlja pobedi. Cheers. Ovo sve što sam ispričala, da, nisam ljubala. Lepota je, kako kažu naši stari, u oku posmatrača. Znači, moja trenutna lepota prosto izvire iz mog unutrašnjeg bića, kao i Marinina, ali ona je uspela da zaspi. A pokrila se jadna zato što sam mi rekla da hrčem. Poenta je da smo mi jako lepi, kako god da smo, i koliko god je to duboko zakopano u nama, pošto sad izgledamo duboko. Sve vrste posuđa, prelepo je i čisto je i možete dođete kada god hoćete da ručkate. Takođe, pruža se prelep pogled, blizu je stanica koje su bitne, povezan sa aerodromom, dobro povezan sa centrom grada i tako. I tako, konačno sam obrala kosu, iako sam znači, evo taj poslednji dan. Slušam na obrala kosu, i pa spavam sa ovim pred izgleda. Još malo prvedno. Bio smo potpisani, zato je neko izbrisao. Kome smetaju ja, Kategorija i Marina. To je to. Ja sam toliko nervozna zbog aviona. Već sam se ušla čekajući i jedući na brzinu. Well, yes, so I met on the airport. Hello! Hello! And video, okay. Yes. And we are going to our small place.
zove orao Marko da Turci nervira I danas Niki ne da ore lakši posao bira Šminkeri, pankeri, sunce, livi žarko I bije da vas vidi Kraljeviću Marko Šta je to? One, two, treći dik To je rock'n'roll Šta reče bre E kuće sa vadi se